Ćuprija je sigurno sredina sa najviše evropskih i balkanskih prvaka, svetskih rekordera i učesnika olimpijskih igara u odnosu na broj stanovnika. Na stadionu Morave i na Moravskom nasipu u prošlom veku nastajali su šampioni poput Vere Nikolić, Snežane Pajkić i Dragana Zdravkovića. Ovo je priča o letećem Ćupričaninu, čija je karijera trajala kratko, ali ipak dovoljno za ulazak u istoriju svetske atletike. Prema dobro razrađenom receptu, Aleksandar Aca Petrović, profesor geografije, 1975. godine primetio je jednog nestašnog dečaka u školskom dvorištu i poručio svom kolegi da bi sada već nesuđenog fudbalera rado video na stadionu Morave. I po ko zna koji put u karijeri nije pogrešio u proceni. Ja sam trenirao ovde u fudbalskom klubu Morava jedno možda pola godine. I onda me Aca na fizičkom video, nije me lično Aca pozvao, ali Trifon Pavlović, moj profesor fizičkog, mi je rekao da je Aca mene video negde na nekom času fizičkog, ne, na času fizičkog, i da je rekao Trifonu da me pozove da dođem trenirati atletiku. Pošto ja u to vreme nisam igrao u Moravi, ja su igrala deca određenih ljudi, ne tu nešto po zaslugama i po znanju, nego po statusu, a ja sam bio jedno dete iz Resavice, nisam ovde imao nikoga. Ja sam krenuo na atletiku i odmah prvog dana sam shvatio da se tu sve zavisi samo od vašeg ličnog rada i znao sam da ono koliko ja budem bio spreman da se žrtvujem za taj sport, da ću toliko i ostvariti rezultate. Krenuo sam na atletiku i to je sve išlo zaista nekom astronomskom brzinom. Ja sam 77. počeo aktivno da treniram atletiku, a 78. godine sam već bio u senijskoj reprezentaciji Jugoslavije. Aca me je terao da trčim 1000 metara i ja sam na prvom treningu trčao 3:02-3:03. Išao je čovek ispred mene, jedan bivši atletik, mislim ne bivši, tečar koji u to vreme trenirao u klubu. Vodio me tih 1000 metara. Ja sam mogao i brže, već na sledeći, posle 3-4 dana sam trčao ispod 3 minute, što je sad za neke misaone imenica i posle par godina treninga. I detinjstvo je moje verovatno na neki način opredelilo sve to, jer smo mi u Resavici po ceo dan igrali loptu, trčali, znači nismo ulazili u kuću. Sadašnja deca to ne rade, ne bave se sportom, nažalost. Mislim da ćemo verovatno vrlo brzo imati velike probleme sa srpskim sportom, baš iz tog razloga. Slično kao i njegova sugrađanka Vera Nikolić, ni Zdravković i njegovi tadašnji klubski drugovi nisu imali uslove dostojne rezultata koje su postizali. Ja sad ne mogu, i u stvari nisam upoznat kad je Vera krenula da trenira, ja sam Veru upoznao prvi put 78. ili 9. godine u Zagrebu, ona je već završila karijeru, znači kada sam ja počeo trenam u atletskom klubu Morava, Vera već je bila otišla odavde. U vreme kada sam ja počeo da trenam, trenirala je Zora Tomić, jedna sjajna atletičarka koja je kao juniorka trčala 2:00:09, bila je na igrama mladih vice šampionka, druga, to takmičenje kasnije preraslo u prvenstvo Evrope, tako da to je jedan sjajan rezultat, a posle mene je ovde trenirala i Snežana Pajkić koja je 90. godine u Splitu osvojila prvenstvo Evrope. Uslovi su bili takvi, ovde je bila šljaka, gde je sad ovaj tartan izuzetno dobar, mi smo imali takve uslove i trenirali smo znači u tim uslovima i ostvarivali dobre rezultate. Ako neko hoće da radi, ako neko želi da radi, uslovi su normalne, dobro je da su uslovi što bolji, ali mislim da tu ne postoji prepreka. Taj nasip, specifičan nasip uz Moravu, koga smo mi pretečali, pitaj Boga koliko puta i koliko kilometara na njemu, je samo jedan deo terena na kome smo mi trenili koji je bio izuzetno dobar, ravan, moglo je uvek da se ide brzo i kvalitetno i to je nešto što je možda u nekim fazama treninga odlučivalo. Leteći Ćupričanin, kako su ga novinari često nazivali, i dan danas je vlasnik nacionalnih rekorda u disciplinama jedna milja, 1500, 2000 i 3000 metara. Na mestu gde je Vera Nikolić postavila svetski rekord, na stadionu Crystal Palace u Londonu, Zdravković je dotakao zvezde.
slavio je u trci ispred tada neprikosnovenog svetskog rekordera Sebastiana Coa na njegovom terenu. Ta trka je obeležila moju karijeru. Pobedio sam Sebastiana Coa koji je u to vreme bio svetski rekorder. Međutim, imao sam ja mnogo dobrih trka. Recimo, jedno od njih je Bislav Games u Norveškoj, gde sam ja 3 km trčao za 7 minuta i 40 sekundi, 49 stotinki, što je dan danas državni rekord i verovatno jedan od 50-ak rezultata u Evropi svih vremena. Mislim da će ga do godine, ako Elzan Bibić bude zdrav i ako ne bude imao neku povredu, verovatno će ga boriti. Dečko je zaista sjajan. Ja nisam od onih koji ne žele da im se rekordi obore, jer rekordi služe za obaranje. Imao sam odlične trke na milju u Berlinu. Imao sam, između ostalog, recimo veteranske igre u Splitu, ko sam bio finalist olimpijskih igara u Moskvi, polufinale, jednu sjajnu trku gde sam bio drugi za Steve Oveta. Znači, bilo je tu mnogo trka, ali ova je jednostavno obeležila moju karijeru, jer to niko nije očekivao. Ja sam trčao potpuno bez opterećenja, iako je on svetski rekorder pobedio i to je nešto što se i dan danas priča o tome, o toj trci, ali nije ona bila jedna i jedina i nije bila najbolja, bilo je još tu mnogo dobrih trka. Međutim, u to vreme nije bilo medijskog praćenja tih takmičenja. Mi sad imamo sve kanale od Eurosporta, sport klubova, arene i to se prenosi. Tada je postojao samo prvi i drugi kanal RTS-a i ako je nešto stiglo do njih, onda je to moglo i da bude prikazano. Bilo je mnogo dobrih trka. Pitali smo meštane Ćuprije koja su najveća atletska imena u gradu na Moravi. Vera Nikolić, Dragan Zdravković i to tako. Vera Nikolić, Dragan Zdravković, Pakićka, što je Zora Tomecić, Aca Petrović, profesor, tako da tu nema više priče. Vera Nikolić, Dragan Zdravković, da, da, da. Dragan Zdravković, Vera Nikolić, mlađi Zora Tomecić i posle sad imam neki klinac, vidim još. Zdravković, Pajkićeva, Vera Nikolić, Tomecić. Iako se nisu takmičili i trenirali u istom periodu, Vera Nikolić, nekadašnja svetska rekorderka i dvostruka prvakinja Evrope, u superlativu govori o svom velikom prijatelju. Slično misle i najistaknutiji članovi Omladinskog atletskog kluba Morava, seniorski i juniorski prvaci države. Veliki trkač, sjajan trkač, pobedio je Sebastiana Coa, svetskog rekordera. Tako da, a drugo, on je atletika u Ćupriji, da se razumemo. I ima divnu saradnicu, Snežanu, koja je tu, pomaže i rade jako dobru atletsku školicu, tako da čvrsto verujem, a nadam se da ću da poživim, da za jedno 5 godina se pojavi neka nova Vera Nikolić. Odlučio sam se da pređem u Ćupriju zbog Dragana Zdravkovića najviše, jer on je jedan od naših najvećih atletskih stručnjaka i ima tako bogatu karijeru iza sebe. Tako da to je najviše presudilo da pređem ovde. Sa njim sarađujem od kad sam krenuo, tako da dobar je ovako. Naravno, nekad je strog zato što jednostavno mora da bude takav ukoliko želimo da postignemo rezultate. Jer naravno, ne trenira se svakom od nas svakog dana. On je tu da podrži, da da motivaciju, da pogura kad treba. I tako da, naravno, odlično imam saradnju od početka s njim i tako nadam se da će ostati. Pa Dragan je izvanredan trener, on je bio atletičar, tako da zna kako treba sa sportistima i radi lepo sa nama, zadovoljno. Sjajan trener, ja sam kod njega popravio rezultat za nekih 18 minuta za manje od 2 godine. Tako da ti rezultati govore sve o njemu. Dragan Zdravković je jedan fantastičan trkač bio, sada više nije. Godine dolaze po svoje, nas sve to čeka. Mnogo dobar čovek i jako dobar trener. Kakav je kao trener? Zahtevan? Veoma. Veoma, veoma je zahtevan, veoma je surov, ali takav mora da bude da bismo mi uspeli kao što je on uspeo u atletici i u svojoj karijeri. On voli da kaže da je atletika jedan jako surov sport i upravo je, zahteva dosta odricanja, mnogo, mnogo, mnogo
treba da se trpi bol da bi se uspelo i on nas na svakom treningu tera da pomeramo te svoje granice i stalno nam drži predavanje o tome kako i šta bi trebalo, kako je on to radio u svoje vreme, šta bi mi trebalo da popravimo i šta bi trebalo da naučimo iz njegovog iskustva da bismo napredovali, da bismo možda dostigli njegov nivo, možda preko njegovog nivoa, ali da bi mi, da bi jednostavno imali dobre rezultate u atletici. Prvi zapisi o atletskim aktivnostima u Ćupriji datiraju još iz 1911. godine, kada je formiran prvi atletski klub. Andrija i Slavko Kolar 1949. godine obnavljaju atletsku sekciju, a preteča atletskog kluba Morava bili su klubovi 13. oktobar i Budućnost. Od 1957. godine atletski klub nosi ime Morava. Najpoznatija imena ovog kluba su Vera Nikolić, Snežana Pajkić i Dragan Zdravković. Sadašnji predsednik Morave smatra da nije fer ne pomenuti i mnogobrojne atletičare koji se nisu vinuli u visine evropske i svetske atletike, ali su klubu, Ćupriji i ljubiteljima ovog sporta doneli mnogo radosti. Bio je tu Dejan Pajkić, bio je tu Igor Cetanović, bio je tu Kire Stojanovski, sad može da se desi da nekog i zaboravim, ali bilo je tu sjajnih trkača. Aleksandar Petrović je imao, ja ne znam tačan podatak, to ima novinara koji to verovatno znaju mnogo bolje od mene, ali ja sam siguran da ima preko 100, možda i više, titula državnih prvaka, osvajača balkanskih medalja. Tako da je atletski klub Morava, nismo nas četvoro, mi jesmo možda na vrhu toga, ali atletski klub Morava postoji odavno i atletski klub Morava nije zavisio samo od nas, već svi su oni dali veliki, ako ne i isti doprinos. Ja sam uvek govorio dok sam trenirao i uvek sam cenio sve moje rivale iz jednog prostog razloga, što su svi oni davali isto koliko ja na trening. Oni su se trudili isto koliko ja. Samo što je možda sam ja bio malo perspektivniji pa sam imao rezultate ili sam možda bio malo zagrižen, a bio sam mnogo zagrižen za atletiku, za mene je postojala samo atletika, ništa drugo. Zdravković je drugoplasirani sa mediteranskih igara u Splitu, deveti na olimpijskim igrama, prvak Evrope u dvorani, osmi na svetskom prvenstvu i bronzani na univerzijadi u japanskom Kobeu. Mnogi sa pravom smatraju da je Dragan dostojni naslednik Ace Petrovića, jer u svojim redovima ima mlade atletičare koji već godinama nastupaju u nacionalnom dresu. Naslednik u smislu da radim u klubu. Inače, ono što je Aleksandar Petrović radio prvo za Jugoslovensku, onda i za srpsku atletiku, to ja mislim da nikad niko neće dostići. Aleksandar Petrović je jedini trener s ovih prostora koji ima svetsku rekorderku, Vero Nikolić, i koji ima dva prvaka Evrope, i Zoru Tomičić, juniorsku vicešampionku Evrope. Snežana Pajkić je imala i svetske titul medalje sa svetskih prvenstava kao juniorka. Vera nije bila samo jedno prvaka Evrope, više puta. Tako da to što je Aleksandar Petrović radi, to je misaona imenica za sve nas atletske trenere. Meni je drago da mogu da budem sa svojim atletičarima prvak države i da je Aleksa Milanović ispunio normu za prvenstvo Evrope i za dva EOF-a i da je ove godine Aleksa Tomić ispunio dve norme za prvenstvo Evrope za mlađe junire koje se nažalost nije održalo. A sledeće godine imamo u planu je i prvenstvo Evrope i prvenstvo sveta za starije juniore. Norme su visoke, nisu neispunjive i ja se iskreno nadam da će neko od njih dvojica otići na to i prvenstvo Evrope i svetsko prvenstvo. Legendarnog Aleksandra Acu Petrovića mnogi vide kao začetnika prvih velikih atletskih rezultata u doba Velike Jugoslavije. Po njemu je ulična trka u Ćupri dobila naziv. Nezvanično, to je najstarija trka na tlu Evrope, koja se u kontinuitetu održava već 75 godina. Ćuprija imala tu sreću da je imala jednog zanesenjaka, pokojnog Acu Petrovića, koji je imao strašan, kako mi to sportski kažemo, nos za dobre atletičare i znači puno za Ćupriju što se tradicija ne prekida. Ćuprija je ovo zaslužila, Ćuprija je ne samo na evropskim kartama, nego i na svetskim kartama obeležena kada sam ja istrčala svetski rekord. Ja sam deo ove trke jedno 20 godina, tako što sam prvo što sam jedno 4-5 se takmičio kao atletičar, a posle toga već 15 godina sam u organizaciji ove trke. I podižemo je svake godine na viši nivo i zaista to jako vam kažem, vi ste reći možda nešto i slažem, ali nije tako. Možete slobodno da pitate ljude
kakva je ulična trka u Ćupriji, to je apsolutno jedan od najbolje organizovanih uličnih trka i zato svi vole da dođu ovdje. I to je godinama već i mi svake godine imamo sve više ljudi. Ja sam pobeđivao ovdje više puta, ja mogu da pričam o jednom periodu kad sam ja trčao kao takmičar i to je bio jedan period kada je zaista su trke bile, po 50-ak atletičara je bilo u trci, publike je bilo po 1.000, 2.500 ljudi. Ja ne znam, vjerovatno mlađi ste mnogo, ne znam da li možete da pogledate doček Vere Nikolić kad je se vratila posle obaranja svjetskog rekorda i doček Snežane Pajkić sa prvenstva Evrope. To znači bilo nešto fantastično. Ja ga nisam imao, nažalost, pitaj Boga kojih razloga, ali ne žalim za tim, ali Ćuprija je grad koji mnogo voli atletiku i evo i dan danas mislim da je Ćuprija zaista atletski grad. Lokalna samouprava se potrudila da napravi stadion, napravili smo stadion do godine. Se ja iskreno nadam da ćemo imati jedan kvalitetan miting na stazi i sve to govori o tome da smo stvarno, da se stvarno trudimo da atletiku održimo, da je održimo pre svega. Teška su vremena, sportovi, svi napadaju i fudbal, košarka, rukomet, svako želi da uzme neko dete za sebe. Atletika je jedan težak sport, naporan, suvoparan, ali i mnogo lep. 75. ulična trka Memorial Aleksandar Aca Petrović održana je polovinom oktobra u specifičnim okolnostima zbog pandemije koronavirusa. Okupila je najveće talente srpske atletike, na kojoj je u seniorskoj konkurenciji pobedio Elzan Bibić. Ova trka je meni uvek bila odskočna daska za Evropu i za svijet, tako da rado se odazivam ovom pozivu i uvek ću se odazivati. Super je sve bilo, organizacija je ispala odlična kao i svake godine. Zahvaljujem se Draganu Zdravkoviću na pozivu ove lepe trke. Također, koje sam pripremio, se zahvalim svom treneru Zilkiću, svom klubu i svim ljudima koji su me podržali danas da dođem do ove pobjede. Konkurencija je bila na nivou trke jaka. Borili smo se do samog kraja, međutim večeras je sreća bila na mojoj strani. Omladinski atletski klub Morava u svojim redovima ima prvake države u srednjim distancama. Najveće nade ovog kluba posljednjih godina su Milanović, Tomić, Dukadinović i mladi skakač u vis Manojlović. Ove nade su svakako Aleksa Milanović koji je već dokazao da je talentovan, Aleksa Tomić. Dukadinović je došao prošle godine u naš klub, on je senior. Međutim, imao jedan period prilagođavanja, imao jednu neku povredu koja ga je dugo mučila. Ostvario je rezultat jedan koji je praktično zaokružio u njegovu sezonu. Bio je prvak Srbije, odbranio je titulu na 800 metara. Ali sad krećemo u pripreme za novu sezonu. Ja se nadam da nas neće ovaj COVID poremetiti i sljedeće godine. Krećemo u pripreme za novu sezonu i ja se iskreno nadam da će oni biti mnogo, mnogo bolji. Za Aleksu jednog i drugog, znači san je ispunjenje norme, bar za prvenstvo Evrope, ako ne i za svetsko, i to bi bio pun pogodak. Ove godine je u naš klub došao i mali Lazar skakač u vis, dečko koji je pobedio na 3-4 takmičenja, znači iznenađenje sezone, apsolutno u tim tehničkim disciplinama, sa njim radi njegov otac. I mi smo zaista prezadovoljni što je on došao u naš klub. Nećemo praviti smetnje ako bude hteo radi budućnosti, radi dobrih rezultata, ako bude hteo na kraju sljedeće godine da ode negde ili ne znam, neke sljedeće, nikad mu nećemo praviti problem, jer tehničke discipline su u Ćupri onako malo po strani. Mi smo uglavnom trkački klub, ali dobro, trudit ćemo se da mu omogućimo sve uslove da može da napreduje. Treniram u Despotovcu, u jednoj maloj sali, gde čak nemam ni adekvatan ni zalet, ni ništa. Skačem, improvizovano je sve u principu, preko nekog lastreža, konopca, snalazim se i tako. Počeo sam aktivno i onako baš sam se pronašao u tom sportu pre jedno 2,5 do 3 godine. Visinu od 1,89 m, to je čak sam i na takmičenju za starije osvojio prvo mesto. Moj otac je vidio da imam dara i on je tu došao i popričao sa
naravno predsjednikom kluba Draganom Zdravkovićem i on je kasnije vidio da imam potencijala i sve i rekao je da slobodno dođem, da se učlanim i da se za njih takmičim. Primarna disciplina mi je 1500 i 3000 metara, te dve discipline trčim. Najznačajniji rezultat sa klubom je državni rekord koji sam ostvario kao mlađi pionir na 2000 metara, on je iznosio 6 minuta, 8 sekundi, 900. Tako da taj rekord je oboren prošle godine, ali držao sam ga 4 godina. Tako da sada, nakon toga imam 3 učešća na internacionalnim takmičenjima, većim internacionalnim takmičenjima, 2 puta na EOF-u, to je Evropski olimpijski festival mladih, jednom na evropskom. A što se tiče Balkanijade, bio sam 5 puta na Balkanskom prvenstvu i imam 4 medalja, jednu zlatnu, to je prošle godine na prvenstvu Balkana za mlađe juniore na 3000 metara, a ove godine imam 3 bronzane medalje, jednu u dvorani na 1500 metara i 2 na otvorenom. Počeo sam kasno da se bavim atletikom 2015. godine, krenuo sam rekreativno da trčem ovde na stazi, posle par meseci me je Dragan Zdravković primetio, pozvao me da krenem da treniram sa njima u atletskom klubu Morava i tako sam krenuo. Trčim polumaraton. Moj najbolji rezultat je 1 sat 19 minuta ove godine, 18. oktobra u Boru. Moj najbitniji rezultat do sada bio bi minut 51 sekunda i 25 stotih na 800 metara. To je bila jedna VK trka na juniorskom prvenstvu Beograda. Sasvim slučajno sam trčao tu trku, čisto da proverim u kakvoj sam formi pred početak sezone i to je u tom trenutku bio 9. rezultat u Evropi. Tako da je to moj najznačajniji rezultat. Drugi po redu bio bi prošlogodišnji rezultat na otvorenom 1.50.80 koji nosi malo manje bodova po finskim tablicama. Izgradnjom atletskog stadiona i dolaskom u klub talentovanog skakača u vis Lazara Manojlovića, u Moravi su počeli intenzivnije da razmišljaju o uvođenju tehničkih disciplina. Na ovaj način se ulaže u budućnost, smatra Dragan Zdravković. Ja apsolutno kao predsjednik kluba razmišljam o tim stvarima i trudit ću se da atletski klub Morava ne bude samo trkački klub, jer mi do sada nismo imali uslove za sve to. Znači, mi zaista nismo imali uslove ni za skok u dalje, ni za skok u vis, sad ih apsolutno imamo. Znači, sljedeća faza razvoja atletskog kluba Morava mora biti osposobljavanje trenera za te discipline ili dovođenje neko sa strane, što će biti najrealnija opcija. S obzirom da sam dugo u atletici, imam dosta prijatelja koji će rado doći da pomognu, normalno, uz neku novčanu nadoknadu, a talenata sigurno ima. Mi ćemo se truditi zajedno svi u klubu da ostvarimo tu jednu ideju. Sljedeće godine će atletski klub Morava nastupiti na ekipnom prvenstvu za starije juniore i bit ćemo sigurno vrlo opasni konkurenti i Zvezdi, i Partizanu, i Novosadskoj Vojvodini. Ja to mogu sad sa sigurnošću da tvrdim, jer znam da imamo 4 pokrivene discipline gde ćemo sigurno pobediti i one 4 ćemo nekako skrpiti da budemo ravnopravni sa njima. Treba dosta, trebaju prepone, trebaju startni blokovi, ima tu dosta stvari koje još trebaju da stignu. Ja mislim da je to, iskreno da vam kažem, nisam baš mnogo upućen, ali mislim da je to sve u okviru tog prvog tendera bilo i oprema za atletski stadion. Znači, onog trenutka kad to sve stigne, mi ćemo moći da organizujemo i velika atletska takmičenja. Pre svega da počnemo sa prvenstvom Srbije. Da vam kažem nešto, organizovati atletsko takmičenje nije ni malo jednostavno. Prvo, samo 40 sudija treba, mnogo takmičara, mnogo disciplina. Tu je, znači, a mi sa tim se nismo susretali do sad, sve je ovo bilo onako polovično i to su, radili smo kad nema tartana dobra i šljaka, ali tu su uglavnom dolazila deca, ručno merenje, ne mora da se poštuje maksimalno satnica, ovo su već ozbiljna takmičenja i to će nam biti proba i ja se nadam da će verovatno, ako bude stadion primljen na vreme, možda ne do godine, ali one naredne balkanske igre biti u Ćupriji. U ovom trenutku u Omladinskom atletskom klubu Morava trenira 20 dečaka i devojčica, a to nije broj koji zadovoljava standarde kojima u klubu teže, priznaje Zdravković. Dodaje kako atletika gubi utakmicu sa košarkaškim, fudbalskim i odbojkaškim klubovima. Imamo strahovit pritisak od košarkaških, fudbalskih klubova gde recimo deca kreću da treniraju sa 5-6 godina. Gde je strahovit pritisak i na roditelje deca
Znate kako, kad dođe neko dete i krene ovde malo više da trči, njemu se to ne sviđa. Ovo je igra sa loptom. I mi imamo tu veliki problem. Međutim, kad bi roditelji shvatili da nema ni fudbala, ni košarke, ni rukometa bez trčanja, bez atletike, oni bi drugačije razmišljali. Zato ja uvek kad god mogu iskoristim priliku, pa kažem ovako, da svi krenu sa atletikom, a posle toga mogu da odu na bilo koji drugi sport i sigurno neće biti oštećeni. Znate kako, u moje vreme, ko nije mogao da se bavi atletikom, išao na rukomet, fudbal, košarku, sada je obrnuto. Nama sad dolaze deca iz košarke, iz fudbala, ne mogu tamo, onda dođu ovde, a tek ovde ne mogu ništa. To je sasvim jasno. Ali dobro, mi moramo da se borimo protiv svega toga. Ja se nadam da ćemo se izboriti. E sad, dobra stvar u atletici, što je to individualni sport, i vi ako imate jednog ili dva izuzetno dobra pojedinca, sve to pokriva ove druge stvari. Dragan Zdravković je nakon smrti Aleksandra Ace Petrovića preuzeo trenersku, a potom i predsjedničku funkciju omladinskog atletskog kluba Morave iz Ćuprije. On je 1983. osvojio zlatnu medalju na Evropskom prvenstvu u Budimpešti. Na olimpijskim igrama u Moskvi polufinalnu trku je završio kao drugi, a u finalu je bio deveti. Pobeda nad Sebastianom Coe-om u Londonu na stadionu Crystal Palace odvela ga je između ostalog i na naslovnicu Daily Maila, a 17.000 Engleza je u tišini napustilo stadion posle trke. Leteći Ćupričanin koji obavlja i funkciju predsjednika Sportskog saveza Ćuprije, jedna je od živih legendi srpske i jugoslovenske atletike. I svi su u Srpskom atletskom savezu i ljubitelji kraljice sportova sa ovih prostora nadaju da će narednih godina naša zemlja dobiti Zdravkovićevog naslednika na evropskom i svetskom tronu.